Žanim jutem pie zvai uztomīžais postadī. Umio se obukau, ko zabajam doteau. Uzbuđenie usteptau, ne govoji umukau. Pa sve nešto izvirje, teka oca probirje. Nije čudo takav, što je juče otac obećuje. U džanju s njim hoti na pouku mi život. Tu će učit o islamu, o Allahu, o Kur'anu, o Božjem miljeniku, Muhammedu poslaniku.